izbjegavam da radim sebi dobro, a ne da ovaj odgovaram. Matora, koliko... Mislim, ja se ne bi usudila, izviniš da te prekidem, još samo ovo, ja se ne bi usudila to da radim. Imala bi malo nekog, ono, kapiraš. Eto, to je to. Koliko te boli, ako te boli, to što Anđelo izgleda kao Apolon? Mnogi misle da je tebi to najveća boljka i najveći kompleks zato što si prebacivala Janiti juče, prekjuče, kada je to bilo. Htela si da se osjećam kao slina, kao mali šugavi kepec. Pričala si da ti se sviđa moj stomačić, a ja sam debela, a lažeš, zapravo sviđaju ti se lepi, zgodni likovi. Ne, ja sam ovaj... To Anitu vraćala na te neke stvari koje je pričala ovde i skoro to kada vidi moje male nožice kako mi nedostaju, nemoj nikada smršaš, ja volim tvoj stomačić, ja volim, pa ljubi stomačić, pa ljubi sve, pa ovo, pa ono. I sad odjednom, naravno da mi ne smeta Anđelo, prelepo izgleda i prezgodan, ja sam to uvek pričala. I kad smo se družili i sada i sve, znači dečko je, to apsolutno mi ne smeta. Nego mi je smetalo to Anitino. Opet ti kažem, ja u celoj ovoj stvari ne gledam Anđela. Ja gledam mene i Anitu. Naravno da mi je poražavajuće da ti meni dođeš, ljubiš stomak, nožice, to basipanje. Mene to niko nije nikad radio u životu. Kaj brijala te? Brije noge, sve živo. Ma ja tebi ne mogu da opišem. Meni to nijedna osoba nije radila. To majka dete tu ne radi, jebote. Razumeš što ću ti kažem? I sad odjednom, to je moj savršeni muškarac, to ja zamišljam, a do juče sam, do pre 7 dana sam ja bila ta. Pa me zanima, to sam isto je tražila odgovor. Jer ti se sviđa ova debela salo, ova dlakave nogetine, ova, ne znam, da je, karikiram ti sada, razumeš to ko što sam juče. Ili ti se sviđa to, maco, idemo, trbušnjaci, ludilo, vamo, tamo. Ne da bi Anđela iskarikirala bilo šta, nego da bi nju pitala. Koga lažeš, koga zajebavaš? Ja krenem da trčim, idem, ona kao, ne, meni moj stomačić neću. Smršala si, vidi, smršala si moja tibica. Ona pričala s mojim stomakom. Zamisli to, pričaš sa stomakom. Ja moj zajebao. Pa šta je ona, trbuho zbora? Nije to bilo, druže, pre ne znam koliko. Pa volala sam. Ja je pitam, zato ti ja kažem, mene je danas zaboravilo što se moj razgovor pogrešno protumačio sa Anitom. Nije nikakva molba bila. Nije bilo ništa da mi ona kaže. Ja u ovoj celoj situaciji Anđela kao Anđela ne vidim. Vidim samo nju koja je sve vreme lagala i manipulisala mene. Zarad čega? Jer morao neko da uđe da bi ona meni sve to rekla. Razumeš? A da ti nešto kažem, ne bi ovu debu ne bi menjala ni za jedan trbušnjak na svetu. Jer šta mi znači da budem lepa, ne aludiram Anđelo na tebe, aludiram na nju, šta mi znači da budem lepa, da budem truleš? Šta mi znači? Ako da, izvine što se ovako izražavam, ali... Okej. I brzo ćemo čuti i Anitu, naravno i Anđela. Imam pitanja mnoga i za njih. Mene zanima, Matora, mnogo puta do sada, kako ti se sve ovo izdešavalo, negde prispituješ se, postavljaš se i pitanja, da li je moguće da me, eto je sad i ona zeznula, a toliki neki promašaj i gubici su mi se desili u životu. Kako i u tom nekom partnerskom, ljubavnom smislu, tako i u prijateljstvima, u tim raznim međuljudskim odnosima. Izdao te ovaj, izdao te onaj, povredio ovaj, za ovog nika ne bi rekla, pa baš taj te zezno i tako dalje. Izranjavana si, to se vidi, to negde i sama kaš i ne kriješ. I li si se zapitala što to tako? Zbog čega su te svi ti ljudi izdali, zbog čega se tebi baš u toj meri to desilo? Nisam ja tu kriva. Ja sam u sve to ušla čistim srcem i svima njima verovala. Ja kada uđem u brak, ne mislim, to će da traje 7 dana, pa šta... Ne bi ni ulazila normalno. Ja kad sam ušla u prijateljstvo, nisam ušla sigurno sa rezervom. Kao, e, slušaj, neću, to će me neko zajebati. Desilo se, šta sad? Mene boli druga stvar. Koja? Anita zna neke moje... stvari koje su se izdešavale. I nijednog trenutka se nije odustojila da kao čovek, kao neko ko je živeo sa mnom, kaže neke stvari. Ali opet ti kažem, nije ni trebalo,
jer mi je svim tim, koliko god da ja tražim to da kaže, ja bi više volila da kaže u smislu da ona to prizna nego mi sve što znamo. Ja sve to znam, kao što znaju ovi ljudi. Samo što je to meni mnogo teže, ja to prihvatim ovako, ovi ljudi čuju, prođe emisija i već svi znaju. Ko što zna Šako, ko što zna Marku, ko što zna Milena, ko što zna Žana, sve što pričaju. Razumeš? Malo te boli kada ustanu tvoji prijatelji i kažu sve to, a... Razumeš? Eto, to je to, mislim, ne znam šta ti kažem. Mi gajimo niske cene.